Ajmo na noge lagane. Dobroveče, Marko, dobroveče gledalcima, dobroveče za drugarima ovako. Ja ću da krenem od Aleksandre. Stvari, ja nominacije gledam apsolutno lično prema meni, kakav im odnos dalje nešto. Da... Svako ima pravo da vidi. Pa mislim da je to lične nominacije. Princip. Da pričam neke tu priče o njima i o ovom, ko šta kako radi, stvarno me ne interesuje. Što se tiče, kako se zove Aleksandre, mi imamo korektan odnos od početka. Ajde sad tu jedno vreme, ono što kaže, nismo nešto pričali dok su bili Filip i ona zajedno. Sad isto pričamo normalno. To je to što imam za nju da kažem. Za Filipa imam da kažem da smo u odličnim odnosima. Ja Filipa gotivim. Šta god da radi, to je njegova stvar. Da ću da ga sad tu podržim. Ne, možda za neke stvari koje su krupnije što se tiče nečega da slučajno dovede sebe u neku situaciju da bude diskvalifikovan i tako nešto. Tu ću mu naravno uvek daću sebi za pravo da mu i popujem i ne znam šta. Tako da, eto, to je to. Njega gotivim stvarno. Ostavit ću njega, poslaću Aleksandru. Hvala Zvezdane.